ты отвернись, батоньки по голове не прибавься, мы два будем их кувыркать. Svati što to znaju o mene. I ja prijatelj. Ali ne, ali ne, ali samo da ja tebi kažem. On to radi što on hoće. On to radi što on hoće. Dođe tu samo. Ja znam, ja nikad to nikad ne bi radi što razlog. Ja mu da posle nas ne bi radi. Tek ću da vas dovodim do ludila, jednog po jednog. Opovići ću su koliko preko sutra. Ovdje ćeš lobice ti, tvoja kurvetina, ta kučka. S obzirom da bi rekla malo što bi rekla, ovdje ću se lupati na kasi. Ajde da vidimo. Ove, da ne lupaš ti ove, u Lazu Lazarević. Ajde da vidimo. Ajde vidimo. Jel ti je krivo psihički slabiću? Jel ti je krivo? Jel ti je krivo što si još 7 dana? Ne znaš, nemoj se upuštaš. Potrudit ću se da budem još 2 nedelje vođa. Nemoj sa mnom da se svađaš. Još 2 pa ćeš opet u izolaciju da budeš. Sram vas bilo. Nemoj se svađaš sa mnom. Kuka, polina se dolazi.